Često godine koje prođu pored iskustva koje svaki čovjek ugradi na svoj način, u svoju ličnost, budu nauk svima nama kakav je svet u kome živimo, u kome smo živjeli, u kome ćemo živjeti i koji ćemo jednoga dana napustiti. Kada sve to saberemo u glavi, mnogima bude i lakša pomisao da jednog dana neće biti sa onima koji žive ovozemaljski život. Smrt Jovanke Broz mnoge je natralo na razmišljanje, naročito one koji pređeše 50. godinu života. Zašto baš oni? Zato što oni mogu da se sete Jovanke Broz kada je bila u punom sjaju, žene čoveka koji je obeležio jednu epohu u kojoj će se još dugo pričati i pisati. Kroz Jovankin život može se dosta naučiti o naravima i karakterima ljudi koji su ovdje živjeli i onih koji još žive. 60. godina i 70. prošlog veka, to su bile Jovankine zlatne godine, kada je sa Titom obišla svet, zemlje, kontinente koje je posjetila. Dostojanstveno držanje koje je imala urođeno u sebi, osobina koju je ponela sa rođenjem u Lici i njena fizička lepota koju je Bog dao, napraviše od nje ženu koju su to vrijeme obožavali i žene i muškarci sa ovih prostora. Jovanka je sa 17 godina otišla u partizane. Ona je bila najmlađa žena sa činom oficira. Imala je čin majora. Ranjavana je dva puta, kao i druge porodice iz toga dela Like, izgubila je u Drugom svjetskom ratu svoje najmilije, braću Maksima i Petra, koje ubiše ustaše, a porodična kuća i imanje za vrijeme rata su popaljeni i uništeni kao da nikada niko i nije živeo tu. Sudbine hiljade srpskih familija sa tih prostora su bile slične, a ima i mnogo, mnogo gorih priča. A ironija sudbine koja se ponovo poigrala sa našim ljudima. Hrvati joj zapališe vekovno ognjište, ubiše dva rođena brata, a Hrvat joj postade muž i napravi od nje nekrunisanu kraljicu tog vremena. Verovatno to bi ljubav. Mada je Jovanka mnoge tajne odnela u grob. Jovanka odmah dobi nož u leđa posle Titove smrti od onih koji su je decenijama tapšali po leđima i pričali kako je najlepša i najpametnija žena na ovom delu zemaljske kugle. Niti je Jovanka bila ni najpametnija, ni najlepša, niti je zaslužila da posle mužavljeve smrti proživi više od 30 godina u kućnoj izolaciji, često bez struje, vode i novca. To mnogo više govori o onima koji su to uradili, nego o njoj samoj. Zašto smo uopšte danas napisali sve ovo? Pa možda može biti nauk više onima koji počinju da se uključuju u životne tokove našeg društva. Čuvajte se onih koji vas tapšu, koji vas hvale da ste divni, najpametniji, najlepši, da ste Bogom dani. Sve te reči mogu lažno da vas uljuljkaju, da stvarno pomislite da je tako, a ako tako nešto i pomislite, već ste u velikom problemu. Dan otrežnjenja, kada vas svi oni koji su vam se lažno divili i dizali u zvezde, okrenu leđa i počnu pričati sve najgore o vama, može biti mnogo bolan. Mnogi posle takvog udarca se više nikad i ne oporave. Danak naivnosti platili su mnogi. Pripadam onima koji niti su joj se divili, niti je kudili. Vreme u kome sam živeo nije mi ni davalo puno povoda za to. Živeo sam kao i većina mladih u to vreme. Išao u školu, igrao fudbal, slušao rock and roll, zaljubljivao se, jednostavno živeo svoju mladost. Mnogi će reći da je to bila lažna mladost i lažno vreme, da ceh tih bezbrižnih dana i sada plaćamo. Moguće da je tako. Ima mnogo argumenata za to, ali svako svoju mladost je proveo na svoj način. A naša generacija nema bar mnogo razloga da se žali na nju. I iskreno rečeno, bez obzira kome se sviđalo to ili ne, verovatno Jovanka da je živa i da je neko može da ponudi da bira novi život, ponovo bi krenula istim putem. U stvari, tu tajnu odnela je sa sobom.
Mnogo više bole svi oni bezimeni ljudi koji zbog svojih sitnih interesa, a možda Boga mi i krupnih, žive u svetu laži i podmetanja drugima i tako grade svoje karijere. Dugo će naša Srbija čekati trenutak da se oslobodi takvih ljudi. Možda nikad i neće. Lažnih patriota, lažnih dobročinitelja, a život u lažima kad tad dođe na naplatu ili nama ili generacijama koji dolaze. Sve će mi biti jasno da ima onih koji veruju u Boga i onih koji ne veruju, vlastiti izbor, ali neće mi biti jasno da svesno svojim lažima uništavaš druge ljude, a posle toga mirno spavaš, jedeš, ideš na posao, slaviš slavu, venčavaš, krstiš decu i unučiće, moliš se Bogu. Šta je to u čoveku što ga tera da bude takav? Koje misli prolaze, čime opravdava sve svoje postupke kada svesno gazi sve te stvari u životu? Sutra će svanuti novi dan. Šetaćemo ulicama Ljiga kao i obično, svako na svoj način i svako zaokupljen svojim mislima i svojim poslovima. A veče, ono je često naš lični sudija, trenutak kada krenemo da odmorimo umorno telo i dušu. Da li mirno svako veče utonete u prvi san? Zapamtite da je to jedno od većih bogatstava koje imate u životu. Da možete mirno zaspati, ne plašeći se nikoga i ničega. Sve što ste stariji, shvatit ćete da to bogatstvo je veliko bogatstvo mirnog sna. Ono se lako gubi, a jednom kada se izgubi, više se ne vraća. Laka vam noć.